Desetine hiljada putnika koji su planirali da putuju avionom ostali su na zemlji u četvrtak zbog štrajka aerodromskih obezbeđenja širom Nemačke u posljednjem protestu radnika koji je pogodio najveću evropsku privredu. Najmanje 1100 letova otkazano je na 11 aerodroma, uključujući Frankfurt koji je najprometnija vazdušna luka u zemlji, kao i u prestonici Berlinu, saopštila je Federacija nemačkih aerodroma. Na aerodromu u Frankfurtu 310 od 1120 dolaznih i odlaznih letova je otkazano, rekao je za AFP portparol operatera aerodroma Fraport. Ostali aerodromi pogođeni štrajkom sindikata Verdi su Hamburg, Bremen, Hanover, Keln, Düsseldorf, Leipzig, Dresden, Erfurt i Stuttgart. Aerodromi u Bavarskoj, uključujući Minhen, koji je drugi najprometniji iza Frankfurta, nisu zahvaćeni štrajkom. Tri runde radnih pregovora nisu donele dogovor o platama za oko 25.000 radnika obezbeđenja. Verdi traži povišicu za 2,80 evra po satu za sve zaposlene i bonuse za prekovremeni rad koji će početi od prvog dodatnog sata. Trenutno se za početnu platu u poslovima obezbeđenja na aerodromima obračunava satnica od 20,6 evra po satu. Udruženje poslodavaca kaže da je ponudilo povišicu od 4% ove godine i 3% sledeće godine, kao i ustupke kada se uvedu bonusi za prekovremeni rad. Pregovori bi trebalo da se nastave 6. februara.